Ja sam Tamara Grujić. Ovako izgleda moj život poslednjih 10 godina. Putujemo po Srbiji, pokušavamo da pomognemo ljudima, da im damo osjećaj da nisu sami, da im probudimo nadu. Stevo, molim te, samo kaži da malo požure. To isto želimo da probudimo i kod vas. Ti ljudi i te emocije, to je za mene sada Srbija. Ali koliko god da sam putovala, nikada nisam mogla da uživam u onoj drugoj Srbiji. Srbiji reka, jezera, planina. Ovom emisijom to želimo da promenimo. Vaš domaćin i vodič kroz svet prirodnih lepota Vojvodine bit će moj drug i glumac Viktor Savić. Gde si, Vićo? Gde si, bre? Nemoj me gledati, šprljava si. Slušaj, evo ti veslo. Ja moram da se vratim na gradilište, a tebi želim lepu vodu i srećnu plovidbu. Ćao, kapetane. Šta da radim s veslom? Tamara, brate, šta s veslom? Okej. Gradsko dete. To kad ti kažu, ne misli ništa pohvalno, ali ja volim i asfalt, i zgrade, i smog. Naravno, volim i da idem u prirodu, ali da blejim, a ne da radim. Ali Tamara mi uvalila ovo veslo. Ko zna šta me čeka? Ne znam, brate, s jedne strane stvarno obožavam ovu zemlju i raduje me avantura koja nas čeka i jedva čekam da otkrivamo skrivene tajne i divlju prirodu Vojvodine. S druge strane, alergičan sam na sve što cveta u prirodi, a bliži se i sezona ambrozije. Teška priča. U ovoj epizodi se upoznajem sa čuvenom banatskom rekom Tamiš. Ne znam da li ste znali, ali ova reka izvire u rumunskim Karpatima. U Rumuniji prolazi kroz nekoliko većih gradova, a u Srbiji samo kroz Pančevo. Međutim, da bismo došli do Pančeva, morao sam da prođem mesta Jaša Tomić, Tomaševac, Orlovac. Rodno mesto Uroša Predića, gde sam upoznao neke zanimljive lokalce i mislim da sam postao deo plemena. Vidjet ćete i kakvu smo ekološku akciju spremili za kraj. Tamiš u Srbiji prvo prolazi kroz naselje Jaša Tomić, a zatim se preko mesta koje sam pomenuo uliva u Dunav u Pančevo. To će biti i moj put u ovoj epizodi. Nakon Saba i Kobre upoznaću još jednog ribočuvara, Olivera, koji me upravo vozi do Jaše Tomića gde ćemo porinuti naš čamac. Posao ribočuvara je prilično širok, nije samo ono čuva ribu, kako kaže naziv. Tu je niz radnji postupaka sa ribolovcima, sa krivolovcima, sa prijavama u vezi bilo kakvih nepravilnosti u prirodi koje se tiču naročito vode. Je li to podrazumeva i ekologiju isto? Naravno, ekologija je nezaobilazan deo u svemu tome. Bilo da. Šta da se desi, bilo kakav problem utiče i na biljni i životinski svet u vodi. A to je opet naš deo posla. Odakle krećemo? Od Pančeva pa... Sad krećemo od Pančeva pa idemo uzvodno. Računa se uvek kod Ušća pa prema izvoru. 0. kilometar je u Pančevu, 118. granica u Jaštoviću. A kaži mi, Olivere, sad ono mene onako zanima, ja volim te akcijone filmove i to. Je li bilo nekih situacija sa lovokradicama? Mi stalno imamo... Stalno, ja? Stalno. Uporne su. Pa, sve manje, ali bilo je dosta akcija, bilo je i odnjave sa brežarošima, strujarošima. A šta se desi kada, na primjer, uhvatite ih? Dobiju kaznu, novčanu? Pa, mi, pre svega, da bismo obezbedili da dođe neko... ne. Da bismo obezbedili da neko dođe do sudije, moramo imati dovoljno dokaza. Aha. Ja sad kada bi mi dunulo da pecam, ja ne znam, nisam uopšte u materiji, ne bih znao ni šta sme, ni šta ne sme. Poneo bih pecaljke, zabacio bih i... Jel se to nešto, postoji neka tolerancija za takve slučajeve? Ili ti za dobre glumce koji kažu pojom, nisam znao... U dobre glumaca ima mnogo. Ima? Of. ima.
Ne prolazi to više. Ne umekšaš. Ne prolazi. To je moglo da prođe neko vreme i stvarno, kada je neko zbunjen i tako pored vode koji... To su, za svih ovih 6 godina, ja mislim da je možda dvojica stvarno iskrenih, zbunjenih, koji nisu znali šta rade ni zašto to rade. Da. Većina zna. Većina je upoznata sa pravilima, sa propisima i podržava čak sve to, ali kad dođe do primene propisa na njemu, baš za njega da ne važi. Pa jel može prvi put opomena, iako mu to nije prvi put, i tako. Micko! Mislim da vam trza dole. Bar se čuo zvuk. Sad će da vidimo. Kak iste? Dobro ti. Bogu hvala. Svaka vam čas. Drago mi je što vi mladi se zainteresovali za očuvanje prirode. Pa ko će? Pa nema, mi od vas učimo. Na vas sve to staje. Pa tako je. Pazi, ovo se klima malo isto. Mladi uče od starijih, a i nisam baš toliko mlad. E, uzmi me redo. Šta? Evo Meredov tu gore. Meredov? Da, da. Šta je Meredov? To je pomagalo za vađenje... Mrežu? Mreža, jel? Naslonjen na vrbu, da, da, da. Duđi! Ćemo hvatamo, a? Hoćemo. Jel ima nešto? Evo je riba. Opa! Ispod stavi. Šta je ovo, šaranč? Evo samo... To je, ne znam šta je, vidjet ćemo dalje protvira. Idemo! Samo da, znaš kada, drži ga i povuči. Da, za ovo gore. Okej. Da ne bi olomili. Jasno, jasno. To je... Šta je, šaran? Ovo je deverika. Deverika, a? Tako velika je. A jes, vidi. Opa! Sad pusti je, pa će te zapamti kad budeš dolazio da pecaš. Vidi. Idemo! Opa! E, tako. Dobro je sad je. Jel sam je povredio s ovim bacanjem? Ma ja. Ne, a? Bila je malo daska. Čekaj, Micko, ja sam čuo da je vama priroda spasila život, ali bukvalno. Pa jeste. Pa kako, ajde, da ispričate, da čujemo od vas to? Došao sam s posla, ja sam radio do 2 sata, a supruga do 3. I u stanu, u presoblju, samo sam osetio što se kaže, ono... Steglo? Sve steglo i dole sam pao. I ispostavilo se šta? Ispostavilo se, da, i srčani i kao moždani. Ne srčani znam, to je... i moždani? Da. E sada, sam Bog zna kako sam ja pretekao. Sada to. I onda su lekari rekli za 2 godine, ako se predržava s terapije i svega ovoga, ako preživiš, znači možeš. Ali, preporučeno je da što više budeš u prirodi. Cavet sam prihvatio, oslušao, došao ovde i tako da, evo me... Koliko je to godina? To je 96. 97. sam otišao u invalidsku penziju. Rad mi se i unuk rodio. Znači 25 godina. 25 godina. Vi sad ovde i spavate, jel? Pa spavam, normalno. To. Pa ja ovde, veruješ da spavam kući, ne mogu u stanu da spavam, 2 sata se budiš. A ovde po 5-6 sati ja složim spavanje. U jednom cugu. Znaš šta znači to za organizam? Jeste. Tako je, tako. To nisu prazne priče, to je živa istina. Evo, sedite vi to. I dođu neki, znaš, ljudi prođe zmija, mene preko noge prelazila zmija i sve to. Ovde? Pa da. Juri žabe. Tamo sam pecao i ja sedim ovako i žabe skaču.
pređe mi preko noge. A to belouška ili? Ba da, ba da. Pa i da je otrovna, neće. Ako i ti ne misliš, ona oseti. Da, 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 da. I fiksira jednu žabu, to da ne veruješ, ja sam to svojim očima gledao. Kao kobra. Ovako. Ova žaba reči, sadaš, ona je fiksira, ali je hipnotiče, šta, ne znam. I dođe i počne da je guta od noge, ona cvili i tako. A žaba ne može da pobegne? Nema šanse. I to jedina, pazi. Ja čim osetim, nije to prvi, to je puno puta bilo. Čim vidim da sabe škaču, znam da ide zmija. Pa normalno. Borba u prirodi za opstanak. I dođu neki drugari pa videli zmiju, pa daj da je ubijemo. Alo, stoji. Čuj da ubije zmiju. Šta je ubije zmiju? Da nisi je pipnuo. Tako je. Ti si došao kod nje u kuću. Tako je. Ovde. Da je, zbog čega? Kad bude ona došla kod tebe. Pa i tu se ne ubija. Onda radi, pa ne ubija se. Pa ne, onda radi stao hoćeš. Yes. Ali ona neće nikada dođe. Da. A pecate i ovo na četiri štapa. I sad kad upecate ribu, je li ih uvek vraćate? Ili... Pa znaš šta, velike vraća. Pazi, tehnologija u... I ovi štapovi, udice i sve to je napredovalo gore da, da. Za pecanje ribe. Pa mi bi, da ne vraćamo, gotovo tema, sve bi ispecali. Mm. Ali dobro, nekad mora i da se pojede neka riba. Ne? U redu je to, da. U redu. Dobro, čeka, mi skočite da me upoznate sa Zdenkom Hoće. Koji obeležava ribe, baš bih ga pitao par stvari. E, važi, je li tu on negde? Tu je. E, dobro, dobro, ajmo. Vozim ovo kad sam bio ko ovaj mali, brat. Čekaj, ja sam ga u Riku. Ja sam ti morsko dijete, brat. Brate. Dobro mi došao. E, bolje te našao, ja sam Viktor. Ja sam Zdenko. Drago mi je, Zdene, brate. E, tako me i zovu. A znaš kako mene zovu? Zden, brate. E. Ali samo najbliži. Eto ti. I onda kažu, e, Zdene. Tako da isto nazovu. To je to. Važi, važi. Čekaj samo da pređem svoje strane. Eto. Ovo ti je dom, a ovo ti je... Ovo je moj čamac gde ja provodim... Najveći deo godine. Od aprila do novembra. Lep je, brate, mora ti priznam, ja bi tu grafit nacrtao, ali neću se mešati. I mural ako hoćeš. Mural ne umem, ali grafit još bih i znao. Izvoli. Ali ako neko nacrta, nisam ja, brate. E, dobro je. Nemoj. Opa! Pa pravo domaćinstvo. Da zatvaram? Zatvaraj. Mir, tišina. Kažem ti ja. Kaka bleja, ja nemam reči. Znaš šta bi mi... Mnogo bi pare dali. Krajevima dali za ovo. Mi bežimo u kraju uvek, neki šumica, parkić, nešto. Vidi ovo. Samo ti ne zaspim ovde, brate. Stvarno je. Imaš krevet, slobodno izvoli. Čekaj, tamo Čika Micko ima četiri peceljke. Njemu je Oliver dozvolio, ti imaš tri. Pa dobro, neko ima privilegije. Pa dobro, to ide s godinama. S godinama. S godinama. Nešto mi tamo oko ovog... Jel će da zagrize nešto, a? Pa, bilo bi lepo. Treba čekati. Jel ti je rekao, Micko? Šarana treba čekati. Jel da? Da. I kad bi neko šaranče zagrizlo... To bi bilo. Pričao mi je, Micko, da obeležavaš ribu. Pa da, to je krenulo spontano, znaš. Nisam ja to nešto planirao, ali svako od nas pecara tam išu mašta da uvati šarana preko 10 kila. Ja sam se zarekao kad uvatim prvog preko 10, da ću da ga vratim. I? I 2012. konačno došao taj prvi. Ja ga vratim, već sledeće godine uvatim 4 komada preko 10 kila.
krenulo. I tako je krenulo. I posle, znaš... Jesi i tog prvog obeležio? Nisam. Posle ti tek došlo, da? I posle, znaš, razmišljaš kad ti vratiš te šarane, šta je njima, evo, pogledaj ovdje. Sad ti ne znaš da li tu ima ribe, gde je ta riba, šta je. To ti nekako u glavi, šta je s tim šaranom, da li ga neko upeca, da ga pone. Da. I sve do 2018. uvratio sam jednog 16 kilo. I tog sam obeležio na neki drugi način. I već 19. uvatim ponovo. Kilometar uz vodu. Posle 33 dana kolega još jedan ga je uvatio još 2 km niz vodi. I posle, za 17 dana, se vratio nazad, znači na isto mesto gde sam ga prvi put uvatio. To je bilo, i tad smo dobili neku ideju za markiranje ribe. Dobra ideja. I, znači, dešava se da se uputi... Dobro, ta je priča lepa, ima tužni kraj. Uvaćen i peti put. I? Pa čovjek ga odneo, eto. To dobro, on je prosto želeo da završi. Ali on je imao izgovor kao to je moja riba, ja sam ju uvatio i mogu da s njom da radim šta hoću. E sad, da sam ja tako postupio prvi put, ni ova dvojica ne bi uvatili ja. A 16 kila riba, to je čisto, znaš... To je već neka ona stvar morala i ostalo. Ovaj stari čovjek nije smeo ni da se slika s njom, ni ništa, a da li je to poenta pecanja, da ne smeš nikom ni da kažeš da si uvatio ribu, a kamo li, znaš... Da, dobro, možda gladan, brate. A nije. Ne treba ulaziti. A dobro. Ali vidiš ti taj šaran, brate, ništa nije naučio, on pet puta na isto. Pa da. Pa ko zna koliko on do svoje 16 kilo upecan? Pa evo sad kako su markirani, zadnje dve godine, jedno 20 komada, već su 7 uhvaćeni, ako račemo imamo i tu. Stvarno? Da. E sad, to je i lepo, a i nije baš. Znači, da ih nema mnogo, znaš. Da. Ako sve pohvatamo, ako ništa ne vratimo, šta ćemo posle? Jel ćemo mi još da čekamo, znaš šta, ja, meni je ovdje stvarno uživanje, ali ja nemam mnogo strpljenja. Jel ćemo da čekamo još da se nešto upeca? Pa ništa, onda ima ja već spremno ako ti nemaš vremena. Šta imaš? Pa ima ja šarana do vraćanja. Imaš u vodi? Nije velik, ali dati ćemo ga samo za tebe. Daj to, pa super, hvala brate. Ajde, daj da vidim kako kačiš vezicu, mene to zanima taj broc. Sad ćeš da vidiš, samo mi kaži koju boju vezice hoćeš. Pa koje imaš? Koja ti je omiljena? Pa šta imamo boje? Imamo... Daj ovo žutu da se zna da se sija. E, pa ajde. Ajde. Opa, idem. Šta bre mali, ti kažeš mali? A dobro, ovo su... Dobro, ovo ima jedno 3-4 kile. Kojeg? Ima jedno 3 kile. A nema, kilo i po da 2. Kilo 700. Ajde, ova ima sreće. Ta ima sreće. Ta ima sreće. Vraćamo te, braćke, nemoj da brineš. E, ajde vidim sad da ga ti obeležiš. Moramo ovako proceduru da ispoštujemo, moraš da mu sakriješ oči, da bi bio mirniji. Aha. Treba ti jedan špica znoš. Dobro. I on ima ulazi na perajce, da? Ovo ti neće da ispane, ali dobro. Malo si iscepao. E sad, običnu vezicu. Malu samo rupicu napraviš, kao za minđušu. Da možda prođe. I ne stegneš baš skroz, jer to će da mu raste ta kost. Jel mu skineš ovo? Da, višak mu osjećaš. Pa daj da odsečem višak. Evo, ti ove sečice. Od samog, čekaj malo, e. Skroz dole. Skroz dole. Eto, to ti je to. E, hoćeš da ga pustiš ti? Hoću, brate. Ajde. A kako ću da ja da ga krstim? Pa ajde, kaži mu ime. Pa brate, evo, danas je Tihon Zadonski, ja bih ga zvao Tihon. Eto. Može. Tihon. E. Tihone... Polako sam. Da porasteš. Pa Tihone, da porasteš preko 15 kila. Da ćeš, bre, čekaj. Ajde. Slobodan si. Svaka čast. Dobrodošao u klub. E, tako je, brate, imam i ja mog. Ovaj, mezimca. Kao što kaže Zdenko, treba pokupiti svo ovo smeće. Apelujem na ljude da skupljaju za sobom, evo, na primjer, staklo. Ovo, ne daj Bože, neko dete padne, neće stići do bolnice, bukvalno. Ali ono što meni smeta i u gradu i po parkovima u gradu, a to je što fale kante. Fale kante da motivišu ljude da to smeće pokupe i da odnesu do kontejnera. Jer ako ja dođem ovdje iz Beograda, ja ću to smeće, kako stvari stoje, nositi u kolima skroz do grada. Ovaj put ću ovo poneti sa sobom, ali eto, dva apela. Jedan na ljude
da skupljaju za sobom, a drugi na nadležne službe da povećaju broj kanti kontejnera. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Čuo sam da ima kuća neka zanimljiva, ja bih do tamo, jel mogu s vama? Može, može. Ajde s nama. Koji si ti? Ja sam pirat. Pirat? Pirat od Tamiša? Ali ako me ti voziš? Da. Važi? Može. E, ajmo. Ček samo da siđem da mi ne... E. Izvoli, sedi. Hvala, braćko. To, i kaki ste, bre. Bravo. Tamiški kućerak, to je ideja nastala pre dve godine zbog ove dece, moje divne, iz razloga što kad je to zimsko vreme, nemamo mi na selu nekih aktivnosti da se čime bi se nešto bavili i onda da deca ne bi sedala pored kompjutera i pored telefona, došli smo na ideju da namestimo neku kućicu da je u principu pored vode, to je bilo striktno, da. Pošto nismo mogli da nađemo neku zemlju, neku slobodnu parcelu gde bi to sagradili, onda smo došli na ideju da namislimo splav. I onda smo se predomišljali kako bi ga nazvali i došli na ideju da ga zovemo Tamiški kućerak. Bravo. Tata, mogu se otvoriti? Daj gas. Idemo! Opa! Proći ćemo i pod mostak koji je projektovao Eiffel. Aha, to je ista firma koja je gradila da, ista. Eiffelovu kulu. Ovo je znači most Eiffelov. Sad ima neki podatak na njemu da je da li je sagrađen 1937. ili je prvi put možda remontovan. To tačno ne znam. Ali izgleda fenomenalno. Ali inače to je samo železnička, ne železnica dopustila društvo saobraćaja da ga koristi. Da, jer sad smo u problemu zato što železnica neće da ga popravlja i sad navodno možda će praviti za drumski pored. Mnogo vam je lepo ovde, stvarno. Ove dve kućice su vaše, tako? Pa kako sad imate goste, dolaze, iznajmljuju? Da, ja sam osoba koja se bavi iznajmljivanjem. Kada smo počeli da napravili tu prvu kućicu, ja sam se porodila sa sinom. I pošto beba ko beba, ono, sisa spava, to je to, imala sam slobodnog vremena. Pored čitanja knjiga, ja kažem suprugu šta misliš da napravim Instagram stranicu, čisto da probamo. Ako ništa drugo, bar ljudi da vide šta postoji, ne moramo mi to ni izdavati, ni dolaziti gosti, čisto da, bar naši prijatelji, koji su željni prirode, koji žive u gradu, u stanu, a počevi od mene koja sam se udala i živim u stanu, ovo je onako neki pravi raj. Počeo od naše dece, pa i komšijske i svi do sada koji su došli, stvarno je... Jeste, i stvarno mi se sviđa kako ste sredili ovo, je ko novo unutra, bez obzira što je to... Prva kućica je bila pravljena sa idejom da samo mi i naši prijatelji tu dolazimo. Ali navalili ljudi. Ali, da, Beograđani, oni kada su počeli, onda je počelo od Wi-Fi-a, mi smo imali ideju da nema ni struje ni vode, nego da to bude bukvalno divlje, ono što se kaže. Ali prosto potrebe naših gostija su drugačije i počeli smo da uveli smo taj internet, struju, vodu i onda je došla ideja da se stvori druga kućica i ova druga kućica je malo, što vi kažete, novija u odnosu na onu, ali jednako imamo gosti zainteresovani si za jednu i za drugu. Čujem da vi imate ovde neke igre koje nisu tako standardne. U Orlovatu se igraju karte. Ne znam tačno koji mi je dao naziv Fuks. I to je igra koja se igra samo u Orlovatu u dva para. Umran!
To su banatske šore. Bravo. Pozdrav, braćo. Ćao, Viktore. Ja sam došao malo da naučim, ako nije problem, ako ne smetam, brate. Hoćemo da igramo, ne? Pa, mogli bi stvarno. Me primate, brate. Primamo, naravno. Banatske šore, to su ti, to ti je... Samo se rotiramo. Banatska verzija američkog bejzbola. Znači, u nekoj priči ona je nastala... Čekaj, znači, to je Pupin doneo iz Amerike ovde? Da, to ti je priča. Znači, da je... Da je on doneo ovo iz Amerike ovde? Da, tako je. Znači, to je... Šta ti klimaš glavu? Ja mislim da je on odneo tamo, ipak. Da je odneo tamo? Da. Da. Znači, da su oni zapravo... Pazi, po našoj srpskoj priči, Pupin je odneo banatske šore tamo i od toga je nastao bejzbol. Dobro, ali to može se proveri? Mislim, je li to kao kad je bejzbol nastao, a kad su šore? Pa, bejzbol je nastao krajem 17. veka, mada su uveli pravila 1839. A banatske šore prvi tragovi teku od kraja 19. veka. Tako da, ta priča koliko pije vodu, sad vidjet ćemo. Mi ćemo tako da doživimo. Da, ali mi ćemo doživjeti to kao... Ipak ovo naše, vrat. To naša igra, autoktona. Sad, da napravimo paralelu između bejzbola i banatskih šora. E to, samo mi objasnite da znam. Ovako, u bejzbolu, možda znate, imate 4 baze. Kod nas imate samo 2 baze. Prva baza koja je ovde. Jeste. I druga baza koja je 40 metara iza. Dobre, ajmo. Dobro, računa, ide drugi. Računa se ovdje, avario lopticu. Vidio si kako? 3 pokušaja imaš da zamaneš, kad proceniš. Znači ne moraš po svaku cenu. Znači ne moraš svaku. Ako ne odgovara, ne moraš. Važi. To je to, palicu držiš dobro. Šta? Znači pokažeš mi otprilike gde ćeš da joj udariš. Ko je ovo ovde? Evo, eto je to. I onda je samo pustiš dole ili ovde sad zavisi kako ćeš da joj udariš. Ajde. Evo. Nije dobra. Odbacim, nije dobra. Svaka čast. Nisam zamanuo. Evo. Bravo! I šta sad radim? Ništa, ti su prirodni talent. Imaš još pravo. Ne, evo, sad nije uhvatio loptu. Njegov je da uhvatio loptu prvo. A kad uhvati ili ja trčim ili trčim? Ti ideš tu da trčiš. Kad ti uhvati lopticu, onda gubiš pravo na udaranje. Udaranje je staviš. Da, i odmah ideš u bazu. Dobro, isto to, hajde. Ovo se ne računa ko zamak, ne? Ne, ne, ne. Dobro. To! To je to. Evo, sad ti opet ispustio lopticu, imaš pravo... Ovo je za vas! Češ ja zlake da ih vadim. Imaš pravo na još jednu. Kao trkaš sad, imaš... Ne, ne, nije uhvatio lopticu. Nije uhvatio, da. Nije. Dobro. Ja sam iz trećeg puta, ti sam... Ajde. Bravo. I šta sad? Ništa, sad ideš na trčanje. Evo, uhvatio je, brate. Sad idem da trčim. Da. Sledeći. Šta se, da trkamo ili? Pa, sad mi treba... Ne pođeš ovu liniju da se ne pogodio. Da, da se pogodio. Znači, sprint, ideš iza crvene flaše, sprint. Ali se trkam s njim ili smo mi isti tim, ne razumiješ? Ne, vi ste u istom. Bakure, vadi ga. Bitno je samo da dođete do one baze. Čim on udari, ja krenem da trčim. Ako proceniš da možeš. Da, ako proceniš da možeš da pobigneš, da niko njih ne može da nas pogodi. Paše. Ođe, puštaj. Bravo. Brate, bio sam ti tu. Da me u glavu. Ostaješ na liniji. A, trčim nazad. Ostaješ da možeš. Sljedeću, kad udari, trčiš. Gas! E. E, bravo. Ideš opet na udarenje. Bravo. Bravo. Znači, sad si postigao jedan poen. Jedan poen? Da. Jedan poen! Alo, pazi mi noj... Kako se zoveš ti? Jovana. Jovana, to je tvoj kućni ljubimac? Da. Ti si, šta, spasila si je kad je... To je guska, jel? Patka. Patka. Da. I spasila si je kad je bila mala? Da, bila je jako mala, pa sam je pripitomila. Pripitomila i sad se ne odvaja od tebe? Da. I kako se zove? Kača. Kača? Da. A se oni druže, ovaj... Gusan i tvoja patka? Ne. Ne? Je li je napada? Vidi kako je gleda, vidi kako je gleda. Nešto mi je čudno merka, a? A li tebe brani kača kad te neko napadne? Uvek kljucne nekoga kad mi se približi. Stvarno? Ja sad kad bi krenuo te pomazim, ona bi me vjerojatno ćapila za ruku. Sigurno. Ali vidi, tebe hoće poljubi. Da. Pa baš slatko. Ej! Gdje si? Evo me čapi u oko.
Gde si ti? Nije mi sve jedno odavde kad se gledam blizu. Pa ne bojim se, ali opet, znaš. Papagaj. Vidi, vidi tamo. Vidi tamo, slikaju nas. Papagaj. Čekaj, brate, pa ja bi bio glavni u BG-u s ovim. Bukvalno. Znači, ovako bi šeto krajemo. Šta je bilo? Ima neko nešto protiv. A kad bi sad krenuo ga mazim... Smeo bi. Ali ovde ovako. Dobro. Jel ovo, pa tu sam sad, od ribe do orla, to je do jastreba. A jel mu sad ovo što ispušta ovaj zvuk, jel mu to znači da mu smeta ili da mu prija? Javlja se. Genijalno. Znači, živeo bi s njim, bukva. Nemoj ga plašite, bre. Pa nije vam ovo šaran. Evo nas u Orlovatu, igramo tradicionalnu, kako se kaže, Orlovatsku? Orlovatsku igru Fuks. Znači, pravila su komplikovane. Ja ih nisam razumeo baš najbolje, ali onako... Pa da, samo se ovdje igra. A ovaj, nisam ih razumeo, ali onako nešto otprilike posjećaju. Evo, već smo nosili nešto. Ti i ja smo u ekipi, jel' tako? Jeste. I igramo, bra. Evo, ja bacam, ja sam u redu. Ovo ću, a? Ajde. A nemoj mi pričaš da ne bude posle... Mislim, može ako te pitam, važno. Deš ja, desetku moram bacim da mi napuni. Popitaj, a kad nemam... Ubijat ću se. A, bravo. A ja u njih. Dobro, sam odim koju od ovih, ne znam koja je najjača. Crveni. To se zove Iber. Iber. Čio nosi? Ja sam Iber. Ne znam samo koja je jača. Koja je jača, brate? Kec je jača. Kako da znam da je ovo kec? Ta četiri što imaju u čošku. Znači četiri je kec. Evo i ovo je kec. To je kec crveni, ovo je kec tikveni. Dobro, ajde, okej. Sad znam, četiri je kec, okej. Ko baca ja? Evo, ja ću ove žirove. Pravo. Pa da. Evo, ja opet Iber. Bravo. I sad nosimo mi. Opet kec. Sad mako. Kjen žula. Ovo je najjače. To je najjače. Pa vrati. Ne daj da mi pije gajde. Prava karta u pravo vreme. Dobro. Mi pišemo, tako? Pa pišemo. I sad, dobro. Nosim, i to je tvoje. Ovo je naš. Sad brojim. Do 61 ti je... Ja ne znam da brojim, jer ne znam sad ovo... Si vidio, brate, a? Imamo 30. Sio, i uboj dva puta. Bravo. Da, pa kad zna čovjek. Pa ne, pa ja se... Imamo 30, oni 60 i više. Znači, mi smo sad prvaci sveta, nismo. Pa još malo nam treba. Ima još. A ne može to da se objasni u ovako kratko vreme. A 120 poena. Da, ne mogu. Ja mogu ovako u hodu. Braćo, ne zamerite, ja moram do crkve da odem da vidim Uroš Predić, oslikao ikonostas i sve, da se malo smirim i... Može, jel? Može. Prvo partneru. Hvala onda ovde savjetniku. Dobro, sad ograđeni, idemo. Brate. Ste vi meni živi i znavi. Ovo je što ti je provoza, a? E, svako dobro. Šef kuhinje. Čekam te. Majstore. Crkva Vavedenje Bogorodice u Orlovatu, pored velikog duhovnog značaja, je i spomenik kulture od velikog značaja. Predstavlja zadužbinu orlovatskih Predića, porodice iz koje potiče i naš čuveni slikar Uroš Predić. Oče, vaši Orlovaćani su me uputili, rekli su mi da obavezno moram da svratim u crkvu Vavedenja Presvete Bogorodice i da vidim taj ikonostas koji je Uroš Predić oslikao. Nisu ništa pogrešili. A ja bi, ako mi dozvolite da kažem par reći o našem hramu i o našem ikonostasu, da kažem pre svega o dedu Urošu. Pre svega dobrodošli naše malo seoce Orlovat, jedno lepo mesto. Ja kažem i lepo, malo, u stvari jedno veliko. Jer Kras je jedan veliki umetnik. Ne bi ja da ga nazivam akademski slikar. Ovdje nećete redko kad ćete čuti za dedu Uroša da je akademski slikar. Uvek ćete čuti dedu Uroša ili čika Uroša.
Ali ja onako kako sam došao kao sveštenik ovde, nekako mi je lepše kaže deda Uroš. I meni nekako te godine njegove su više da... Zašto i zbog čega? Jer ima ljudi koji ga još pamte. A njegovo bogatstvo se zapravo nalazi ovde. Celokupan ikonostas koji vidite ovde je rad deda Uroša Bredića. Postoje još dve ikone, a na tim te dve ikone su zanimljive. Jer u tim ikona, to je s freskama, je opisao svoga oca i svoju majku. Uneo likove svojih roditelja. Sada sam se smirio i sa blagoslovom nastavljam dalje. Idem kod Aleksandre, jedne jako zanimljive osobe, na jedno zanimljivo mesto, da vidite šta sve iz ljubavi može da se uradi. Kuć, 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 kuć! Tuć! Tuć! Pa tuće, tešte! Pa tešte, bre! Pa tešte, bre! Pa tešte! Ćao, vidi! Ćao, Aleksandra! Kako si, Viktor, drago mi je! Pa kakvi su, vrate? Odbor za doček. Ali vidiš što hoće si. Pa teši ti, pa teši ti, pa teši ti. Kako si odmah? Čekaj, su oni svi iste godište? Ne, i da i ne. Mislim, svi su spašeni, iz različitih priča dolaze. Udomljeni. Za udomljavanje. Za udomljavanje, dobro. Dva su moje, ovi su za udomljavanje. A kaži mi, ti radiš, imaš nekih 1000 poslova. Šta ti je ono prvenstveno tvoje zvanje kao? Pa ja sam master prava. Master prava? Master prava, da. Nisam to očekivao. Mislim da ima neke veze sa to kao veterina ili nešto. Pošto imaš azil inače za pse, mačke. Pazi, završila sam poljoprivrednu školu srednju. Aha, dobro. Ali nastavila sam s pravne strane. Zanimala me pre svega pravna nauka, a i zakon o dobrobiti životinja mi je broj jedan, što mi je bio. I koliko imaš pasa? Pa ovde kod mene... Mislim, ovde ih ima koliko? Pet? Ovde ih je pet i 13 mačaka. 13 mačaka ovde. A ukupno sklonjenih imamo preko 100, 106, 107. Kako misliš sklonjenih? Udomljenih ili... Ne, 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 udomljenih. Po raznim azilima? Nisu to azili, to su privremeni smeštaj. Znači ima nas više. Dobro. Ja sam osnivač Udruženja za zaštitu životinja Zelene šape. Sve sam počela sama, nakon čega su počeli ljudi da prilaze, da pomažu. Jel ti donose kao pse ili ti ideš i bukvalno ih sama spašavaš? Ima svega. Znači, zaista, to su razne situacije. Evo, na primer, ova mala, majka Mara i Lea, majka Mara po onom restoranu, njih su izbacili u njivama. U blizini sela, po onoj najgoraj toploti. Da, da. Skapavali su od... Pa, iz kuće, verovatno. Ostavili su ih da umiru u najvećim mukama. Majka Mara je doživjela toplotni udar. Stala sam ono kad se vraćala s posla. Polivala je vodom, vraćala u život. I došla je ono malo sebi. A se vežu, verovatno se vežu i za tebe. Pa posle kad odlaze u neki dom, teško je to. To je najgori deo. Mislim, super je zato što... Da, dok su mali, ali kad porastu, verovatno, kod tebe, onda im je teško da se prebace. Zato je što bolje naći dobar dom, ali opet ni ne dajemo ih, makar kome. Svako ko želi da udomi, tražimo određene uslove. Naprimjer, ide ugovor o odgovornom vlasništvu, to se potpisuje sa nama. Proverimo gde će pas biti, kako je dvorište, da li je ograđeno, da li će biti unutra. Znači, pas se prilikom udomljavanja čipuje, vakciniše, svi psi su sterilisani kako bi se smanjila populacija napuštenih životinja. Eto, trudimo se... I šljive imaš. I šljive, probaj jedno, odlično. Nažalost, alergičan sam, evo, ostala mi u ruci. Ništa ti onda vredi. Pored, znači, životinja, bavimo se i prirodom. Pa imamo silne akcije pošumljavanja, na potezu prema Botošu. Tu je prebila hrastova šuma. Da. Šumu su istekli i ostao je samo jedan hrast. Znači, hrast od 100 godina
koji onako, ne mogu da ti opišem, kao tužan pored reke. Jako, jako... Znam. Sve u svemu, onda smo zajedno sa Lions klubom Petrovgrad organizovali tu akciju. Zvala sam i prijatelje iz Akt Srbija. Akt Srbije, i tu smo se dogovorili da osvežimo hrastovu šumu, odnosno da podignemo. Posadili smo nekih 100 sadnica i akcija je bila zaista uspešna. Sad nešto se primilo, nešto nije, ali planiramo da nastavimo. Da ponovo to bude hrastova šuma. Jeste, jeste. I onda opet da dođe neki car i da iseče. Pa nadam se da neće, ono, mislim da ćemo postati malo civilizovaniji. Znači ću pojedemo u šljivu, jako sam alergičan, a bar ću grizi dozu. Ha? A ja ću umreti. Nećeš, strava je. Koliko je dobra, nisam je pojao godinama. Tako da, pored toga... Sad ću sačekati da vidim reakciju, pa... Nadam se da će biti sve okej. I pored toga, i reciklažom se baviš. I reciklažom. Ti si pravi heroj za kakav je nama potreban u ovoj emisiji. Pa nisam baš neki heroj. Dobro, heroj to za sebe i kažem. Kako se zove? Čičko. Čičko, dođi Čičko, šta jedeš? Pa dođi bre, pa dođi da te podignem bre. Dođi. Evo, ljudi, pogledajte kakav je pa psić. Vidite što je sladak. Gde si Čičko? Znači, Facebook stranicu čuli ste. Za volonteri javite se. I ljudi, ne kupujte, udomite. Eto, vidite, preko 100 pasa, je li tako? Pa gde si ti bre? Ajde, neću više ga maltretiram. Siđi, dođi. Pa gdje ste, bre? Putovanje Tamišom završavamo u Opovu, jer Tamiš posle toga nije plovan. U Opovu me nećete verovati, ne čeka Bijela, nego Udruženje mladih čuvara prirode, sa kojima ćemo organizovati ekološku akciju za ovu epizodu. Evo me sa Draganom u Opovu i došao sam ovde u akciju čišćenja. Međutim, kako to obično ide sa gustim planom, malo sam zakasnio, a oni su već, boga mi, dosta ovde, mogu kažem, obale. Jeste, jeste, mi smo na obali Tamiša. Pa da, na obali Tamiša. E sad... Ovdje je toliko smeća bilo, ima ovih pet... Ovo je samo jedan mali deo. Jedan mali deo. Jedan mali deo s jedne male površine. Nisam namjerno zakasnio, majke mi. Znači, stvarno sam teo, ne odlažem čišćenje, imam, baš želim. I sad, kaže mi, Dragana, i pored toga što je ovdje stvarno na oko dosta čisto, ima jak neprijatan, ako mogu kažem, miris. U neposrednoj blizini je prečišćivač otpadnih voda, cev koja jedna vodi ovdje. Ovo je možda najlepši deo, najuređeniji ovdje obale Tamiša. Tu nas baš uvijek prati taj neprijatan miris. Čekaj, deca su mi malo prepomenula, oni se kupaju ovdje. Pa ne, ovdje malo možda uzvodno pre ovog izlivanja. Jeste, kupamo se svi u Tamišu. Ubeđuju nas da je Tamiš dovoljno čist za kupanje. Znaš šta, ja kroz razgovore sa ljudima u ovoj emisiji i kroz ovakve slične akcije vidim da uglavnom deca to rade sa ogromnim oduševljenjem, ushićenjem, uzbuđenjem, nekako čišćenje i sve ostalo. I ja vidim da odrasli umeju dobro da organizuju decu. I međutim, ja sad već moram da pitam, jel se i odrasli odazivaju tim akcijama ili samo šalju svoju decu? Jel treneri dođu ili pošalju decu? Dođu. Trenutno je i ovdje sad prisutan trener košarkaškog kluba. Odlično. Kogod je u mogućnosti, stvarno nam se pridruži. Uvijek je to teško da se mi uklopimo svi sa obavezama, tako da ekipa je svaki put drugačija, ali svaki put nas ima sasvim dovoljno da uradimo ono što smo zamislili. Okej, ništa, mi ćemo nastaviti ovako. Deca stvarno negde nam bude svest o zelenilu i o našoj okolini i o prirodi koja nas okružuje. Međutim, eto, apelujemo i na roditelje i na odrasle da se i oni uključuju ovakve akcije, da ne budu samo organizatori,
A ukoliko to ne umeju ili sprečeni su iz određenog razloga, onda bar da svojim primerom odlaganja smeća, gde se smeće odlaže, nekako šire i deci pokazuju kako to treba. Naravno. Dok je zelenilo oko tebe, bežat ćeš u prirodu. Logično. A gde ćeš pobeći kada oko tebe bude otpad? Ko je to pisao? A čekaj, mislite da ćemo ovako uspeti je zakucao? Možda mora se ubuši malo. Pa da, ja bi isto rekao da... Čekaj, možda i može. Pa ne može, pa ne. Ovo sam mi pokazao da vide ljudi kako da ne može ovako. Mora se iskopa. Deco, vi ste odavde, idete ovde u školu, u Opovu. Da. Poslali su vas treneri ili učitelji? Treneri, znači sve je u rukama trenera. A šta trenirate? Atletiku. Atletiku, košarku? Atletiku i košarku? Da. I, jel volite ovakve akcije kada se čisti? Obožavate. Obožavate, a? Stvarno? Da. Jel nekad malo... Prosto volimo prirodu. Tako je, volite da je očuvate. Jel nekad nagovarate malo odrasle da bace smeće da bi vi mogli da čistite? Da. Skapirao sam. Dobro. E, ajde vidimo sad. Koliko još treba ovo su kopa? Šta mislite? Malo. E, dajte onaj ašov. Sjajni danas. Hvala vam. Hvala vam puno. Mnogo smo naučili od vas kako se čuva reka i kako se čuva priroda i zato smo vam poneli neke male poklončiće. Ajmo. E, ali nije gotovo sa poklonima. Evo i Lidl vam je poslao neke... Slaniše. Služite se slobodno. Jezda nema slatkiša, ali zato ima preslatkih slaniša. Čvarci, ljudi, čvarci. Može, može. Pa to je, bre, slađe. Pa to je slađe od bombona, bre. Niste mi probali Lidlove čvarci. To, domaći čvarci, to. U Opovu sam sa decom imao akciju čišćenja i još jedan put, po ko zna koji put, deca su nam pokazala kako se brine o prirodi i o našem okruženju. Ja opet apelujem i na odrasle da ne budu samo organizatori dece i da ne budu isključivo ponosni na svoju decu, naravno da treba, ali uključite se i vi u akcije. Pomozite svojim primerom, deci pokažite, odnosno sprečite da smeće uopšte postoji na ulici, pa da deca moraju da ga čiste. Što bi rekli, bolje sprečiti nego lečiti. A sledeću epizodu zajedno se Stamišom ulivamo u Dunav.